front garde i njegovi vojnici vam poslali, a ja da vam uručim. Taj naš vojnik sada ima i poruču. Moramo da vas unapredimo. Gde je šapka? Čini sada. Treba, treba. Izvolite. Ovde vam je i nova šapka, jer kad se unapredi vojnik, onda mora da dobije i obiteljsku šapku. Imam i sablja, sada. I sablja, a sablju ću da vam dam sledeći put. Sad sam donao... Imam. Ne, sad sam. Ali od ministra dobit ćete. Ali i oficirski. Ovo je moj lični poklon cigara. Ja potpišem ovde. I još jedna lepa stvar. Gardijske čizme. I čizme, naravno, evo donosim. Gde ćemo ovo da vam stavimo? Dobro, stavimo ovo u tašnu. Dobro. Ništa, za sveče. Ajmo, jak aplauz! Za deda Đorđa!